I pozivamo ljudi ovdje stranci. I ljudi, danas igramo Angry Birds Go! Tako ljudi vidite, mi smo na treningu sad. I moramo da prođemo trening da bi mogli da Inače ja sam nekad igrala u igricu, ja sam izbrisao zato se puno zauzima, a sad sam je ponovo instalirala. I uspešno smo odradili ovaj trening. Ljudi, ja sam najbolji. Sad idemo prvo smo mesto za sada. Idemo turbo. Blizu mene je. Idemo ljudi, idemo turbo, prvi, završio sam prvi, ljudi, nije moglo niko da me stigne. Sad, idemo go. Idemo trka i u toku. Idemo da pobedimo. Niko ne može da nas pobedi, mi smo prvi uvek. I uvek ćemo to i biti. Idemo malo turbo, uključimo i završimo krug. I ljudi, sad idemo da popravimo auto u prvi. Znači idemo malo popravi. Dobro, mi smo sad to odradili. Idemo, go! I brzo smo završili ovo. Napalio sam se. Kako sam sad padao u zemlju. I završili. A ovako smo završili. I bim. Idemo trčiti. Koliko će nas biti, šta mislite? Dobro, imamo strašno. Idemo. Opa, ode ja. Ode, braćo.
Odo. Kako driftam. Stiže me. Idemo turbo. Kako driftanje. Dobro ljudi, sad ćemo mi da pobedimo. Kao što se vidi, pobedit ćemo uvijek. Ono što vidimo, dobro. A sad, idemo tu. I tu, šta ćemo da dobijemo? Dobili smo sami skin. Da otvorimo taj čest. 5000 coinci. Super. Idemo sad protiv. Go. Idemo protiv njega. Stavit ćemo pobediti. I sad pobeđujem za sada. Idemo malo prečicom da varamo. Ne vredi drugačije. Jer ova ima bombu kod sebe, a kad on ispali bombu, nas da raznose. Evo ja ću ostaviti sam neću se ponoviti. Prvi sam. Super. I osvojili smo već jednog lika. Ljudi, i idemo na novog. Idemo na novi. Znači on ima isto dobru moć. Sad idemo da krenemo. Šta je bre sad ovo? Ovo Need for Speed, ja ne volim baš Need for Speed. Koje gluposti ljudi stavljaju ovdje. Znači, osvojili smo prvog lika. Ljudi, ja sam sad sretan. Znači, za sada smo četvrti. Morat ćemo malo se brzati. Ali ovaj spor. Jao. Odradit ćemo ovu trku još. Idemo mi da promenimo lika, pošto je ovo mnogo bolji. Ali idemo. Naglo. Bro, šta stavljaju? Ljudi, stavit ćemo pauzu dok ova prođe. Dobro ljudi, prošla je ova reklama. A sad mi možemo se baciti na... I za sada smo prvo mjesto, ovo mi je eksplodiralo. Opet sam četvrti, pa ja. I prvi sam, idemo. I četvrti sam. I prvi sam. Četvrti sam. Ponovo sam. Dobro.
Šta da radim? Odigrat ćemo još ovo jednom i da završimo s ovim epizodom. Ima neki da gledam. Znači ljudi treći, sad sam četvrti ponovno. Baš kad mi sad bude treba turbo uključiti. Iz inata neću da ga uključim. I prvi sam, treći sam, četvrti sam, prvi sam, treći, četvrti. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svidio ovaj video i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!